Thank you.
All right.
Thank you.
održavanje. Čekaj smo znali. Vidim da ključ je kod ovog Mareta sekretara. Samo ko će sam? Ne bre, siđi dole, sad će izađem. Siđi ovde ispred u kolu. Pa ajde sa mnom. Evo bre, evo se, tako treba da ovaj... Da ide za sam. Bravo Božidare, zver! Ako ne si tako, želimo. Bravo, Mini, Eniki. Majstore, zver! Čestita, majstore! Može, bro. Može, bro. A bitu li su što su sam deo ove nagrade? Imamo sve. A? Imamo celu utakmicu. Za saveze ili šta još. A to ono, a, odlično, brate, super. Ja rekao, mislim, ovo službeno. Nije, nije.